Mene Kenan ne zanima. Mene niko od njih ne zanima. Ja sam svoju domaću zadaću završila. Razumijete? Ne zanima me. Ne zanima me. Hoću da nađete Edina. Jer Edin tvrdi da je otac djeteta. Tobe Jarab, tobe stakle. Evo Edine, javi se ti meni u PP. Nađite broj telefona, ja ću vam dati svoj privatni broj telefona. Dajte da ja ga nazovem. Ja ću sama izaći tako me laha sa čovjekom. Sjesti popit kafu. Jel može neko naći Edina? Alijekum salam. Jel može neko naći broj od Edina? Od materi. Pošto niko neće da mi da. Neka me pravi budalom, okej? U redu, vidjet ćemo koja je budala. Polako. Jel me čujete, da se ne ponavljam? Edine, ili se sam javi, ili nek se meni javi neko ko ima broj. Samo, hajde ti, molim te, nađi Edina. Bio mu je profil Kemo Moke. Malo prije su svi sjedli zajedno u oltaru. Znate šta mi je rekao? A čuli ste, hajde ja se. Nađite mi broj od Edina i javite mi u PP. Ja se kunem Allahom, dragi. Ja se kunem Allaha, dragog, pošto tvrdi da je otac djeteta. Tobe Jarab, tobe stakvala, šta više radite. Ja hoću da se vidim s njim, ja hoću. Sama. Da, jeste, to je istina, jeste. Evo, nek bude da je to istina. Ja hoću da se nađem sama sa Edinom, da sjednem, da popijem kafu, da ja njega pitam, da on mene pogleda u oči, da ja njega pitam o čemu on priča. On piše, mama, molim te, ja sam na sigurnom, ja ne znam znaš ti ko su panteri. Ne uznemiravaj sebe, uznemiravaš time Saru. Ja znam da je Sara s tobom na sigurnom. Mama, molim te, poslušaj me. Ja znam da se iskiraš. S Rusmirom sam se čula jutros. Sara je dobro rekao mi je. Budeš li nastavila ti biti na TikToku i ne obraćati pažnju na nju, ona će provaliti šta se dešava. A već će provaliti jer je pametna. Razumiješ li me, mama? Molim te, pusti me da završim. Nađite mi Edinu broj telefona. Evo ja čekam. Osramotili ste mi porodicu. Dijete. Ja sam se osramotila. I što treba da šutim? Ja se ne bojim vas. Ovo nije moja mama. Ovo nije moja mama. Nije ovo moja mama. Mama je... Ja ne znam je li ovo moja mama. Ja možda je ovo lažni profil. Ja ne znam. Mene zanima. Zerina, šta ima? Kako si? Nemoj da se pališ, molim te na komentari. Ja mogu nešto zamoliti. Ma ne, ja možeš, ali nemoj čitati ovo, ništa nemoj čitati. Pričam s tobom, pričam s tobom. Onako inače, treba dobro reći. Slušaj, čekaj, samo sekundu. Aha, PP. Ok, samo da zapratim ovaj profil. Zapratila sam ovaj profil 100%, uzvratim praće. Osramotili su me. Mene je sram, tuđe sramote. Evo tebe da napadaju i tvoju porodicu. Bil se branio? Ma dao bi prostora jedan dan i onda bi... Ovo je trajalo 3 mjeseca sam ja šutila. Ma znam, ali sve ovo Zerina internet, slušaj. Znaš da je ovo internet. Ja sam javna ličnost 11 godina. Ma znam ja koji si ti. Ja znam, ja s tobom pričam sada, brate. Dobro, reci. Brate. Ja ovo rješavam sama, jel ti sad što znači sam kad si? Kontam. Ali ja to mogu. Ja se ne plašim nikoga. A hvala Bogu, ali nemoj da izlaziš. Daba me gifta, ja nemam kartice da prebacim to. Još ne. Pomoć mogu ti ljudi, to je najveće. Ma ne treba, meni nije, a only. Ma znam. Baci me, ja sam mamel, izvin za sve ljubav. Ma ništa to. Hajde vidimo koji mi je. Budi tu only. Ma bit ću tu. Ćao. Evo ovako, ja ti Zarine dugujem jedno izvinjenje, jer sam, baš te pratim odavno, to jest pratim ovo dešavanje jer ti prate. I nešto gledam, ne mogu da vjerujem. Kako te žene, šta već su te amelove ili šta, kako je već zoveš,
ne mogu da vjerujem koliko ti oni psihičko nasilje stvaraju, znači imali zakon u toj Bosni. Znači, ja ne mogu da vjerujem, ja sam sve mislila... Ne postoji nikakav zakon za psihičko zlo, ne postoji taj cyberbullying, to internet. Znači, šta treba Kako, ali i kako sve to postoji. Nema to još kod nas. Da pričam, ali... radi o nekoj ženi... Čekaj, sam sekundu. Ajme taj se sekundu, pa ću da ja ispričam. Postoji zakon, naravno. Postoji procedura. Razumijete? Postoji jedan proces. I proces mora ići tako kako ide. Ja ne mogu. Ja sam takav karakter, takva sam rođena. Ja sam 11 godina u medijima. Nisam ja od juče u mediji. Obrukala sam prvo sebi. Svoju porodicu. Pa sam obrukala. Znaš ono, sramota me tuđe sramote. Mogu te ja nešto reći ovako? Nemojte mi govoriti, se ne brani. Samo jedno i izaću, vidi. Je žao ko muškarac da gledam bilo kako žensko. Znam, to je sad zapletena priča više. Mija. Reci. Koji prvo kad dobiju ono što hoće... Haj više ne spojam, stani, Almedina, haj više ne spojam, fino vam kažem Amele. Amele, evo ja se obraćam. Opet ti ponavljam. Ti mene ne Kenan, Ajla, mene ne interesuje. Sve te djevojke oko tebi, radnice, šta su, kako god ih nazove. Evo, neko su fine, najfinije djevojke. Ne zanima me, ni s kim si, ni gdje si, ni kako si, ni zbog čega si. Dajte mi broj od Edine jer tvrdite da je on otac djeteta. To bi jar. Da se s čovjekom nađem sama, da popijem kafu i da porazgovaram. Koliko? Mija, izvoli. Ja sam mislila u početku da stvarno, pratila sam te i u zadruzi, da si stvarno neka vrsta neke pačenice, ali totalno mi se sad nije da se sad povlačim ili to, ali totalno mijenjam mišljenje jer slušajući Amela i gledajući ga u oči, pa bilo da je to kamera ili šta već, ne mogu da vjerujem. Da jednostavno... Zerina, ova je malo prije sve Bosanke. Jeste, ali je pogriješila, izvinila se, ljudi. Jeste. Morate da shvatite, stani, Mija. Morate vas. I da je ovo čitava zbrka i u najzdravorazumnijoj glavi. I da ljudi dok pohvataju sve, pogriješe, normalno. Svi griješimo. Svi. Ja sam, na primjer, stvarno... Evo džentlmena, šuti mi. Ela, popi lekove, ženo draga. Šta čekaš više? Znaš ti što tebe čeka? Šuti Mija. Čuti, Mija, čuti. Znaš ti što tebe čeka? A vidjet ćeš. Znaš kako ćeš da vidiš? Prijetiš mi, znači, ja? Da, prijetim ti. Hoćeš da mu biješ? Neću te ja biti. Znači, ubit će me tvoji ovi iz organizacije. Ne znam. Aha, dobro. Znači, ovo, evo sad, žuti kaputić snimio si ovo. Ali vidi, oni rade sa SIP-om. Odlično. Ljudi, snimili ste. Tako da znate, ako bude mrtav, Zerina je kriva. Ti biti mrtav, ti ćeš biti iza rešetaka. Aha. Mija. Još nešto da kažem, Amel koji je, izvini što ti ga pominjem, ali Amel koji je dopustio prije svega da se brineš o njegovom djetetu, tom iz prvog braka, šta li već, on, posle svega toga, ima drugu priču, pa sve da je to istina, on tebe treba, a ne da te šalje... Mija, stani Mija, šta sam ja vama od početka govorila? Mislim, ako je već sve to prošlo, treba da te... Ja sam to dijete, Mija, odla u školu, pisala sa njim zadaću, popravila mu ocjene, dijete je bilo jako loše u školi. Sad će proći četvorkom, ne znam hoće li sada u ovoj situaciji. Dobivo je 4 i 5. I neka sa meni nije žao. Meni nije žao i nikad mi neće biti žao. Ja to djete, ja volim svu djecu. Ja sam se s njim konektovala, povezala. Da. I još nešto mi je žao. Žao mi je, nemoj pogrešno da me shvati, žao mi je tebe, jer si toliko inteligentna. Ja te sinoć slušam. Čekaj da vidim je li ovo moja mama. Stani da vidim je li ovo moja mama. Halo? Zerina, mogu nešto da te pitam? Nije ovo moja mama. Ovo vam je lažni profil, samo da znate, 1000 i nešto pratilaca. Ovo nije moja mama. Slušajte, ja sam se jutros čula sa svojim suprugom. Prvim, stvarnim ocem.
moje dijete je na sigurnom i moje dijete je dobro. To mi. Zerina, nema potrebe da se Lelo, pravdaš u svom Lelo, jednu jedinu molbu za vas. Nađite mi broj telefona od Edina da se s čovjekom ja sama nađem i popijem kafu i popričam se. Jeste, ali šta je ovo, Zerina? Oni te sve, kako da ti objasniš? Znam ja sve to, jel ti Oni ti misliš da... se smješćaju. Lela, isključit ću te. Jel ti misliš da sam ja glupa? Ne. Ali ja znam da će Edin sjesti stvarno sa mnom normalno. I sad Ti ne treba da izgoniš toliko pravdi, da sebe kidaš. Ti treba sebe ja sam tone da otjeraš od takva sebe. rođena. Znaš Znam. kad je genetika ti takva. Haj ti promijeni svoju genetiku. Haj ti i ja promijeni svoju genetiku. To je nemoguće. Nemoguće, znam. I ja izgonim, ali pokušavam bar nekome. Lelo, moram te isključiti jer dižeš mi anksioznost, izvini, budi tu. Eto. Dobro, isključi me. Ja ti sve najbolje želim. Hvala ja tebi tako me laha. Mija. Reci. Čula sam. Evo imam Znači- broj. Čekaj, imam broj samo od... Aha, nešto. Ćao Zerina, Ćao. hajde, mogu ti ukrasti 1 minut, ali neću tebi da se obratim, nego svim ovima koji pišu komentare ovakve kakve pišu. Ja Zerinu znam, išla je sa mnom u srednju školu, u Obalu. To je dijete koje je odraslo u samom centru grada, uz katedralu. Jedno gradsko dijete, odgojeno, vaspitano, njen prvi muž i s kojim ima kćerku je jedan gospodin. Svi ovi koji pišu gluposti, koji se kačuje na nju, sada to je meni katastrofa i sve što radi sada hoće nekakve bodove, gluposti, ne znam nija više ni šta radi, nikakve priče pričaju, meni je to van svake pameti. Eto, samo sam to htjela da kažem jer te znam još od kad smo imale 16 godina. Eto, tako da drži se i to je to, a ovo sve Zerina, 90% ovoga Znam samo pusti. sve, ali ti znaš da ću ja uspjeti. Naravno da hoćeš, kan se budala i ovo sve što Čekaj, se javlja. hajde izlaz. Aj. Što si izašla Amira sada? To izađe tu ta Medina da je, To znaš je šta? Amel, vidi. Amel. Vi opet ne kontam. Jel opet ne kontam? Kontam. To je Amel. Amel. Jel vidite ljudi šta su ljudi? Pogledajte, raspoloženje na Snimaju. maksimum, smeh, šala, Gledaju zebancija. live-ove. A ne tamo kod Zerine naziva vas bekanima. Bekanima vas naziva Amel, i vi tamo sedete kod Dobro, njih. nek se Ma beži, uključi. bre. Nek se uključi. Hajde, kući. Igra. Ja ne znam naći. Evo nek me pozove. Evo Kokmakca je tu, Mija je tu. Ja ne znam ko je ovaj profil. Adjan Indira. Odmutaj se slobodno. Kokmakca, odmutaj se. Žensko je, ne skiraj se. Izvini. Halal.